facem. Opravdanje, vidi. Bona. Ene sad. Ovako je bila šansa, pade gol sa ništa. Bravo pas, bravo pas. Ajmo, ajmo, ajmo. Robi! Ajmo, tako je, tako je. Evo to! Morala ovo da šu. Ajde, imaš kišom, da. Opa! Vreme mu je da padne. Ajde, evo ga, ajde! Ajde, daj gore loptu, bre! Daj na penal! Ajde! Bravo. Zašto on ima prednost to? Ona dala gol sad. Drugi. Da, da, pa to to. Evo ga! Da je išto gol uletelo. Bravo! Tako je! Tako je! Tako loptu, tako daj! To je to, moj šlogu, što se povukao odmah. Sad ti se povuki, ne sabijaj se napreće. To ne valja ništa. Ma ne valja. Ajmo, vreme, ja si žena. Uzi! Dobro, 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 dobro. Ajde, ajde, to. Surana, Surana ide, Surana! Surana ide! Stižeš, Panić, stižeš, mile! Bravo, Panić, bravo! Sam! Bravo, Gosa! Bravo, Gosa! Ajmo, ajmo, ustaj! Jeli, ovo je malo dobro. Pusti čovjek da pripadne go. Bravo Gošo! Bravo Gošo! Odbranio Gošo? Nije. A? Nije. Kačio prečku. Ništa ne igra ruku. Nego je što su primili gol odmah. Evo ga! Joj, evo. Au, brate, što ne.